Danas ti predstavljam tri razloga zašto bi trebalo da posećuješ predavanja ako si student. Prvi razlog, upoznat ćeš bolje svoga profesora i ostvariti neku konekciju ili vezu sa njim. Kasnije kada bude bio ispit, profesor će znati ko si ti, čak može da zapamti tvoje ime i prezime. Razlog broj 2. Bićeš u prilici da uhvatiš sve one beleške i kada dođe vreme učenja, nećeš razmišljati oh, da li sam dobro razumeo ili nisam, jer ćeš sve imati objašnjeno na onaj način koji je tebi blizak. I pod broj 3, što smatram da je najvažnije, štediš svoje vreme. Jer kada dođe vreme učenja, kada te uhvati panika, ti ćeš imati sve sistematično, ti ćeš imati sve na jednom mjestu pregledano i učit ćeš u apsolutnom miru. Tako da, jedan veliki savjet za sve vas koji se i dalje dvoumite i mislite da vam predavanja nisu potrebna, poslušajte ponovo ovaj video. Ćao!